Veliki pozdrav, poštovane gledalci, pratite peto ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. I današnji dan, ovaj 26. maj, nestabilan kada je vreme u pitanju, počeli smo lepo dan, tokom dana kiša. Nadamo se da ovakvo vreme nećemo imati sutra i preko sutra i da ćemo ove dane vikenda iskoristiti na pravi način, više vremena da provedemo napolju. Naravno, da budete tu, da pratite ono što je aktuelno, da najavimo neke interesantne dešavanja za naredne dane. Danas rekapitulacija ne samo današnjeg dana, već i događaje koje obeležavaju dane za nama. Između ostalog, danas najavljujemo dva značajna događaja za narednu nedelju, to je najpre sednica gradskog veća, a potom i zasedanje lokalnog parlamenta za 2. jun. Između ostalog, govorit ćemo i o slobodnoj zoni koja je učestvovala na međunarodnoj konferenciji u Sofiji, nekoliko zanimljivih tema iz zdravstva, najavljujemo i Međunarodni kongres kardionefrologije koji u Pirotu počinje 29. i traje do 31. maja. Ono što je značajno napomenuti, da se očekuje učešće više od 250 stručnjaka iz ne samo oblasti kardiologije i nefrologije, već i srodnih medicinskih grana. Naravno, to nije sve, pričamo i o pozorištu. Nova predstava se priprema u Narodnom pozorištu. Najavit ćemo i festival, tačnije Međunarodni festival kratkometražnog dokumentarnog filma Bistre reke. Sportske teme su tu, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas. Vesti dana. Predstavnici Slobodne zone Pirot na međunarodnoj konferenciji u Sofiji. Festival dokumentarnog filma Bistre reke od 13. do 16. jula u Temskoj. Vladimir Lazić režira Sterinu pokondirenu tikvu u Narodnom pozorištu. Sigurni u svoju snagu. Dunav osiguranje. Sednica Gradske skupštine biće održana u petak 2. juna. Na dnevnom redu je između ostalog i donošenje odluke o završenom računu budžeta za prošlu godinu, izmene i dopune plana generalne regulacije Pirot centar i odluke o izradi plana detaljne regulacije za izgradnju solarne elektrane u selu Blato. Pred odbornicima će biti odluka o pristupanju izradi strategije bezbednosti saobraćaja za naredni petogodišnji period, kao i etički kodeks funkcionera grada Pirota. Sednica počinje u 10 sati uz direktan prenos na televiziji Pirot, a ovoj sednici prethodi zasedanje gradskog veća koje će se održati 31. maja. Predstavnici Slobodne zone Pirot učestvovali su na međunarodnoj konferenciji BG Sklad koja je održana u Expo centru u Sofiji u Bugarskoj. Tema diskusije bila je potražnja magacinskog prostora u slobodnim zonama. Na panel diskusiji o tržištu industrijskih nekretnina koja je održana na 4. međunarodnoj konferenciji u Bugarskoj, razmenjena su iskustva u oblasti potražnje za skladištima, industrijskim objektima, cenama i izazovima sa kojima se susreću investitori, vlasnici i korisnici skladišta u Bugarskoj, Rumuniji, Grčkoj, Poljskoj i Srbiji. Konferenciji su prisustvovali i predstavnici Slobodne zone Pirot, koji ocenjuju da je konferencija BG Sklad bila veoma uspešna. To je bila konferencija na kojoj su bile predstavljene industrijske nekretnine, tržište industrijskih nekretnina u Bugarskoj i okolnim zemljama. Bili su predstavnici Grčke, Rumunije, Bugarske, Poljske, Srbije i tu su razmenjene iskustva o trenutnim cenama, potražnjama za magacinskim prostorom i za prostorima za proizvodne delatnosti. Pa smo iskoristili priliku da ponovo predstavimo na skupu Slobodnu zonu Pirot i naše iskustva sa našim magacinskim prostorima. Na konferenciji su istaknute i pogodnosti poslovanja u slobodnoj zoni Pirot koje se odnose na skladišne i proizvodne delatnosti. Pirotska zona nudi skladištenje bez carine i PDV-a, što nije slučaj sa zonama u okruženju. Na konferenciji je bilo pre svega reči o tržištima skladišta u velikim gradovima i problemima sa kojima se oni suočavaju oko izgradnje tih skladišta, postavljanja na određena mesta distribucije robe iz skladišta do velikih gradova gde se suočavaju sa problemima i gužvi i tako dalje, sa cenama samih skladišta i tako dalje. Ono što je
bitno za naše skladište su ona u režimu slobodne zone, tako da to je istaknuto na samoj konferenciji, da ovde može roba da se skladišti bez carine i bez PDV-a, što nije slučaj sa mnogim skladištima u okruženju. Poslovanje slobodne zone Pirot ocenjuje se kao stabilno, posluje 20 proizvodnih i oko 50 trgovinskih firmi. Svakodnevno se radi na poboljšanju usluga korisnika, dodaje Stojanović. Slobodna zona Pirot pruža logističku podršku korisnicima, bilo da proizvode ili skladište robu. HPV vakcina i dalje je novina u imunizaciji. Ona štiti od oboljenja izazvanih humanim papiloma virusom koji može izazvati i nekoliko vrsta karcinoma. Vakcina se daje i u Srbiji, u Pirotskom okrugu. Do sada je vakcinu primilo 150 dece. Kaže za televiziju Pirot dr. Radmila Zec, okružni koordinator imunizacije Zavoda za javno zdravlje. Na mesec od 2022. godine Republički fond za zdravstveno osiguranje opredelio izvestan broj doza za uzrast od 9 do 19 godina i da kažem, mi smo krenuli sa vakcinacijom. Zna se da oni koji su do 14 godina primaju dve doze, iznad 15 godina tri doze, i da je skoro dato od tad na vamo 300 doza, a da je vakcinisano oko 150 dece na okrugu i značajno je da su Pirot i Bela Palanka, odnosno Bela Palanka vodi na prvo mesto, ima najveći ovaj broj dece vakcinisane prema broju stanovnika. Da, je li više devojčice ili dečaka koji primaju ovu vakcinu, jer negde se u medijima čulo da je ona pre svega namenjena devojčicama? Pa i svuda u Srbiji i u svetu više devojčica, ali vakcinišu se i dečaci. Kada govorimo o temama iz zdravstva, treba najaviti sa sigurnošću jedan veliki skup koji će biti održan u Pirotu od 29. do 31. maja. Naime, naš grad je domaćin Međunarodnog kongresa kardionefrologije. Ovaj veliki skup u Pirotu okupit će oko 250 vrhunskih stručnjaka iz ove oblasti, Srbije, regiona, Kanade, Francuske, Nemačke. Inače, ovogodišnji Međunarodni kongres kardionefrologije obeležit će predavanje o najnovim istraživanjima, više od 40 predavača, o velikom zdravstvenom problemu današnjice, arterijskoj hipertenziji. Međunarodni kongres kardionefrologije organizuje Udruženje kardionefrologa Srbije i podružnica Srpskog lekarskog društva Pirot uz podršku grada Pirota. Kadrove koje gledate su sa posljednje kongrese koji je održan 2021. a Pirot je treći put domaćin ovog značajnog skupa koji okuplja zaista vrhunske stručnjake iz oblasti medicine. Svečano otvaranje zakazano je za 29. maj u 20 časova u sali Doma kulture. U nastavku govorimo o kulturi, govorimo o pozorištu, govorimo o nekim zanimljivim izložbama, ali da krenemo upravo od pozorišta. Reditelj Vladimir Lazić režira novu predstavu Narodnog pozorišta Pirot. Na scenu se postavlja Sterijina pokondirena tikva koja je i danas aktuelna. Mi smo juče uživali i na probi, imali smo tu privilegiju da budemo tamo, ali da vidite kako izgleda ta priča i šta u stvari sve nepredviđeno može da krene i tokom snimanja. Moram priznati da smo zaista kao ekipa i kao televizija privilegovani da nas ekipa Narodnog pozorišta i reditelj Vladimir Lazić bez zadrške primena na probu i da snimimo atmosferu u pripremi nove predstave. Nastavljamo dalje, da. Nastavljamo dalje. Razgovor potpuno opravdano. Ovo je rad i ovo je ono što je deo. Ovako je izgledao prvi pokušaj dogovorenog snimanja razgovora sa rediteljem Vladimirom Lazićem u sred probe. Nova predstava krčka se u Pirotskom pozorištu. Ništa neuobičajeno, kaže Lazić, jer je rad na ovakvim predstavama živ proces. Svi vredi ga doživjeti, nikad nije isto. Znači, za pola veka svog rada nikad nije bilo nešto isto ovde, već koja je 6. ili 7. predstava koju radim, tako da je uvek drugačije. I ovo je bilo to dobro videti kako to ide, jer sutra, preko sutra, kad izađe premijera, to je sve našminkano, dobro je, publika gleda, pa se dopadne ili ne dopadne i tako dalje, ali nema predstavu da celo to blago ludilo mora da se proće. Na scenu se postavlja jedno klasično delo, čuvena pokondirana tikva Jovana Sterije Popovića. Komedija napisana 1830. odmah posle Laži i paralaže, objavljena je 1838. godine i uvek je inspiracija jer se igra u Srbiji od 1842. kada je prvi put izvedena na pozorišnoj sceni u Beogradu.
Eto, pokušat ćemo da nešto ponudimo drugačije u odnosu na ono, znači nije samo sve u toj vojvođanskoj sobi, nego još nešto savremenije u kontekstu vremena u kome živimo, u kontekstu svih tih prilika, ne mislim baš sad svetskih, pa mi pratimo, ali ljudska psiha je jedno čudo, pogotovo ženska psiha, samo da se ovo ne shvati kao da nešto imam protiv žene, naprotiv, ženska psiha je mnogo složenija, bogatija i ona nudi šta se desi sa gospodičnom koja odjednom postane bogata ili relativno bogata, koja sa više novca pokuša sebi da neki status postavi. Finalnu sliku urađenog posla reditelj uokviruje na premijeri. Deo te slike stvara na osnovu reakcije publike, koja je neraskidivi deo teatra. Sigurno, to je gotovo zadatak ili ti svojstvo svakog umetnika da nešto kreira ovde i da vidi da li to ima odjeka. To je takozvano da li pređe ovaj četvrti zid. Znači četvrti zid, to je nešto između scene koji se pojavlja uvijek i publike. Tako da koliko puta sam imao priliku da vidim da ekipa koja dođe da snima, znači nešto iz domena vašeg posla, da ostane duže jer se zagleda i još nešto snimi, znači da smo uspeli da ih zaintrigiramo. Sigurno da je značajno videti da li se publika uozbilji, pusti suzu ili se nasmeje na nekim scenama gde smo, a naravno da u 50% slučajeva jedino samo mi se smejemo ili samo mi smo tužni, tada publika ne uspemo da dodirnemo taj magični živac koji znači. Posle dve scene pokondirene tikve i intervjua koji smo snimili, napuštamo probu zadovoljni urađenim poslom, zaintrigirani i sa mišlju kako li će sve izgledati na kraju. Zato željno iščekujemo premijeru. Datum premijere pokondirene tikve još uvek nije poznat, kaže Lazić. Možemo reći da smo tek na pola puta sa zanimljivim pričama koje su danas u Hronici okruga na dlanu. Ovog prepodneva koleginica Vanja Mijalko razgovarala je sa profesorima Fakulteta dramskih umetnosti koji inače posljednjih dana borave u Pirotskoj gimnaziji i predavači su đacima koji pohađaju specijalizovana odeljenja za audiovizualne umetnosti. Oni to uče kako teče taj proces izrade dokumentarnog filma. Kada govorimo o dokumentarnim filmovima, također treba reći da će Temska treću godinu za redom biti domaćin Međunarodnog festivala kratkometražnog dokumentarnog filma Bistre reke od 13. do 16. jula. Evo razgovora. Međunarodni festival dokumentarnog studentskog filma Bistre reke održan je prvi put 2021. godine u selu Temska. Bistre reke biće održan ovaj festival i ove godine u organizaciji Fakulteta dramskih umetnosti. Tim povodom o ovoj temi, ali i o saradnji Pirotske gimnazije i ovog fakulteta sa profesorkom FDO-a Narcisom Darijević-Marković. Profesorka, hvala vam na vremenu. Sredine jula očekuje nas treći po redu festival Bistre reke. Jeste, ove godine se treći put okupljamo u selu Temska gde ćemo prikazati oko 40 filmova iz celog sveta. Publika će moći da vidi filmove koji su na nekim najznačajnijim filmskim festivalima dokumentarnog filma dobili nagrade, što studentski, što profesionalci, zato što imamo dve kategorije, kategoriju studentskog dokumentarnog filma kao i kategoriju profesionalnog dokumentarnog filma. Moći ćete da vidite filmove iz Nemačke, Francuske, Indije, Iraka, Španije, Amerike, Norveške, Švedske, Rusije, Ukrajine itd. Ono što je zanimljivo, na otvaranju festivala će biti prikazan film Dejana Petrovića, koji je ove godine takođe član žirija festivala Bistre reke. Njegov film prilagođen je juče na Kanskom festivalu nominovan za 8 najboljih filmova u Evropi. To je nekako na nivou Oscara u kategoriji dokumentarnog filma, tako da se jako radujemo što ćemo imati i značajne goste i značajne filmove ove godine na festivalu. E sad, da bi malo, ove godine smo odlučili da malo proširimo naš festival i da uključimo i mlade iz Pirota, tako da ćemo tokom maja i juna sa đacima Pirotske gimnazije raditi na pripremanju interesantnih tema koje se tiču Pirota, okoline i Stare planine. Oni će da istraže koje su to zanimljive teme o kojima vredi snimiti dokumentarni film, a tokom festivala 7 dana će biti 5 ekipa
studenata sa Fakulteta dramskih umetnosti, studenata iz Sarajeva, studenata iz Ljubljane koji će doći i za 7 dana ovde snimiti dokumentarne filmove. Sada ovih dana već istražujemo malo šta bi to moglo da bude interesantno i tako. Ono što je takođe važno, osim svih tih filmova iz različitih zemalja koji gledaoci festivala mogu da posete, ono što je jako važno, moram da kažem, da je prvi film koji su snimili studenti Fakulteta dramskih umetnosti u prvom festivalu Bistre reke pre 2 meseca bio prikazan u Parizu u okviru festivala Autori za Evropu u znači, srpskom kulturnom centru u samom središtu Pariza. Ljudi su mogli da vide i da čuju šta se to dešava na Staroj planini, kakav je festival pokrenut u Temskoj i to je za njih bilo neverovatno lepo iskustvo. Kakva je saradnja sa profesorkom Narcisom, kakvi su pirotski gimnazijalci, šta radite sa njima i da li je ovo izazovan posao za sutra i kao neki životni poziv? Pa znate kako je moje lično iskustvo polazi iz sličnog dešavanja na nekoj drugoj vrsti radionice pre jedno 3 godine, te sam tako došao do Fakulteta dramske umetnosti upravo kroz kontakt s profesorkom Narcisom. A mislim da uopšte nije izazovan zadatak, već mislim da bi trebalo da bude jako olakšavajuća okolnost zapravo doći u Pirot i pružiti ovoj deci priliku da se upoznaju s filmom malo bliže i da posle kasnije učestvuju na samom festivalu. Tako da mislim da mislim ovo zapravo jedno veliko zadovoljstvo. Jeste li imali priliku do sada da učestvujete na nekim festivalima sa vašim ostvarenjima, evo 2 godine studija već? Pa da, većinom sa dokumentarnim filmovima, možda na festivalu DokuFest u Prizrenu, a i ove godine na festivalu Temskoj takođe će biti jedna reportaža sa 2. godine studija. Koje su najčešće teme koje obrađujete? Pa, lično ja se dosta bavim temama iz mog kraja, znači, pošto sam iz Novog Pazara, inače rodom, pa su to teme o nekim razlikama u mom gradu, multikulturalnosti, nekim otiscima prošlosti koji danas više nema, te tako i običajima i slično. Trenutno radite na kom filmu? Trenutno radim na ispitnom filmu 2. godine, znači završnom kratkom filmu, a i takođe na par nekih dokumentarnih ostvarenja koja su onako zahtevaju neki duži vremenski period. A i trenutno radimo na filmu o festivalu Bistre reke u Temskoj. Hvala najlepše i puno sreće. Hvala puno. Pričali smo do sada, svi vi iz ovog odeljenja imate određene sposobnosti i znate želju da se bavite sutra filmom, režijom. Trenutno su ovde profesorka sa Fakulteta dramskih umetnosti, možda i buduće kolege. Šta je ono na čemu trenutno radite, kakva su vaše interesovanja, radit ćete i jedan dokumentarni film? Da, tako je. Trenutno treba da izaberemo ideju za naš dokumentarni film za festival u Temskoj, a pored ostalog bavimo se i našim projektima, tako da dosta se stvari događa trenutno. Ne radimo samo na ovom projektu, imamo i naše projekte i sa školom i neke naše privatne, tako da definitivno ovo nije jedna stvar na koju se fokusiramo. Koliko je značajna saradnja sa Fakultetom dramskih umetnosti, s obzirom na to da vi ovde imate i one predmete koji su svakodnevni, ali koliko znači ova praksa i samo iskustvo koje vam prenose, jel tako, i stariji, ali i profesorka? Pa naravno dosta, mislim, prvo i osnovno iz iskustva ste i uči, tako da nam je dosta značajna ova i saradnja i sve što škola obezbeđuje za nas, tako da mislim da smo stekli iz ove 2 godine dosta znanja i ne mogu da zamislim koliko ćemo još za 2 godine. Koja je neka tvoja tema koju bi volao da radiš i da obradiš kroz dokumentarni film? Ja sam razmišljao mislim imao sam 2 teme, jedna je o jednom dečaku koji je tako izolovan od gradske sredine i živi vrlo jedan specifičan život, dosta zanimljiv, neko odvaja se od norme i što se tiče verovanja i nekih njegovih veština koje nažalost nisu viđene, odnosno nisu uvažene, tako da to je bila jedna tema, a druga je neki mentalitet i razlika ljudi u Pirotu, ako podelimo Pirot na taj brdski deo i na
ravnicu, tako da mislim da je zanimljiva taj neki uticaj reljefa na mentalitet. Ja sam primetio da su dosta drugačiji ljudi u tako jedne dve različite okoline Pirota. Koje su najčešće teme koje ćemo imati priliku da vidimo na samom festivalu? Rekli ste 40-ak filmova. Čime su se najviše bavili umetnici? Pa mi smo ubirali zato što naš festival ima i temu ekologije, tako da ima puno ekoloških tema. Pitanje, kako bih rekla, zagađenog vazduha, uništavanja šuma, pitanje čistih reka, čiste okoline, odlaganja smeća i tako dalje. Uglavnom neke ekološke teme. Kako ste zadovoljni znanjem pirotskih gimnazijalaca iz ovih oblasti? Da li su znatiželjni? Da li prate sve one, da kažemo, trendove? 21. vek nam donosi i novine upravo i u dokumentarnim filmovima i u samom pristupu. Kako ga uraditi? Pa oni su sada na početku vrlo znatiželjni, kao što ste rekli, i vrlo su dobro prepoznali neke teme koje se tiču i njih i grada Pirota, i vidim da se raduju svemu tome. Naravno, oni će biti u okviru naših ekipa, radit će zajedno sa našim studentima, takođe će imati priliku i oni sami da snime jedan svoj dokumentarni film pod mentorstvom profesora i gostiju sa fakulteta i gostiju festivala, koji će tokom festivala Bistre reke održati nekoliko interesantnih radionica o montaži dokumentarnog filma, o režiji dokumentarnog filma, fotografiji i tako dalje. I samo da pomenemo za kraj ovog razgovora, festival se održava od kada do kada i ko sve može da dođe? Festival što se tiče kampa filmskog gde će se snimati filmovi se održava od 9. do 16. a sam festival gde ćemo gledati filmove počinje zvanično 13. jula i završava se 16. jula. Naravno, svi su pozvani i svi mogu da dođu zato što filmovi se tiču i, kako bi rekla, nekih tema koje se tiču svih nas, pa na primjer imamo jedan interesantni film o psima, čuvarima velikih stada i tako dalje, što će ljudima na primjer iz Temske i sa svih oni koji dođu sa Stare planine značiti, jer znamo da ovde ima puno ljudi koji se bave stočarstvom. Hvala najlepše na ovom razgovoru, uživajte i u radu, ali i u onom odmoru, verujem da prija Stara planina svima. Naravno, toplo preporučujem svima 7 dana boravka na Staroj planini, to je potpuno ekološka promjena svesti. Hvala vam. Hvala vam. Poštovani gledalci, čuli ste profesorku Narcisu, očekujemo da će i ovog puta tokom jula zaista Temska biti prepuna i filmadžija, ali svih onih koji žele da dođu i da pogledaju neke od najboljih filmskih dokumentarnih ostvarenja. Pored ovog festivala još mnogo interesantnih dešavanja i u junu i u julu, ono što smo negdje još s početka godine najavljivali, a polako se bliže dani kada će biti obeležena 100-godišnjica od zvaničnog formiranja KEJ-a, ako možemo to tako da definišemo. Veliko interesovanje građana i pristiglo je mnogo fotografija koje svedoče o veku pirotskog KEJ-a. Izložba će biti u dva dela, istorijski i KEJ danas. Jedan će biti istorijski, gde ćemo u nekih 40-ak panoa prikazati istoriju KEJ-a od njegovog stvaranja 1923. pa maltene do danas, sa osvrtom na neke od najzanimljivijih trenutaka u toj bogatoj istoriji koja traje čitav jedan vek. A drugi deo izložbe će biti panoji gde ćemo izložiti najbolje, da kažem, ajde, možda je pretenciozno najbolje, ali svakako najinteresantnije, najživopisnije fotografije KEJ-a koje su sugrađeni uradili u ovom savremenom trenutku. Tako da će posetilac izložbe moći da vidi KEJ danas, onakav kakav jeste i kakvim smo svimi impresionirani. Tako da će sve to biti pred očima javnosti 20. juna, kada je planirano otvaranje ove velike izložbe u galeriji Čedomir Krstić. Ona će vjerovatno par nedelja biti dostupna Piroćancima, pa će moći da vide eto šta smo mi pripremili. A za pred kraj godine ili početak naredne
će sublimacija svih aktivnosti koje se tiču obeležavanja ove važne godišnjice biti smeštena u korice knjige. S obzirom da grad Pirot zaista ambiciozno je pristupio obeležavanju ove godišnjice. A šta je ono što vas očekuje već narednih dana kada su kulturna dešavanja u pitanju? Najpre jedan lep koncert u subotu 27. maja u 19:30 u dvorani Doma kulture, godišnji koncert hora i pevačkih sekcija ove ustanove. Nastupit će mešoviti hor Horić, ženska pevačka grupa, etnogrupa Gugutće, hor Pilići kao i deo orkestra Doma kulture. Prema rečima dirigenta hora Silvije Nešić biće izvedene horske kompozicije, duhovne, svetovne, splet folklornih kompozicija, etno i tradicionalnih, a onda muzika iz filmova, neizbežan detalj, onda muzika iz Južne Amerike, ali i numere muzikologa i kompozitora Borivoja Popovića, poreklom iz Krupca. Ulaz na koncert je besplatan, zaista atraktivan program, razlog više da budete tamo. 31. maj, za tada imamo zakazana dva interesantna dešavanja, najprije u 12:00, tačnije prvo u galeriji Čedomir Krstić, o tome ćemo pričati od ponedjeljka mnogo intenzivnije, ali ono što tradicionalna galerija radi u ovo vreme jeste izložba dečijih radova predškolskog, dečijeg predškolskog i školskog uzrasta pod nazivom Dečiji likovni salon. Ona će biti otvorena 31. maja u galeriji Čedomir Krstić sa početkom u 19:00. Zaista veliko interesovanje i predškolaca i osnovnoškolaca za učešće. Odličan izbor je napravljen, tako da razlog više da također budete i na ovom događaju. A studenti Dramskog kluba Odseka Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu 31. maja premijerno će odigrati predstavu Gužva kod semafora. Premijera je u 12:00 u dvorištu ove visokoobrazovne ustanove i ovo je također jedna tradicija koja je eto, posljednje dve godine prekinuta iz opravdanih razloga, ali eto, razlog više da se kontinuirano nastavi upravo ovaj način saradnje sa decom. Rekoh malo pre, nadamo se svi lepom vremenu i danima vikenda bez kiše, posebno važno za nedelju, za popodnevne sate 17:30, gradski stadion, novi susret Radničkog, tačnije novo kolo, 28. kolo Srpske lige Istoka, Radnički u nedelju ovdje dočekuje Pčinju iz Trgovišta. Radnički u nedelju dočekuje ekipu Pčinje iz Trgovišta, ali je svima u taboru belih još uvek u mislima poraz iz Popovca. Ne zbog poraza, nego zbog načina na koji je doživljen. Teško je pričati o fudbalu pored mnogo nefudbalskih stvari. Smo imali jednu želju, jednu ambiciju, onako strast između nas svih i želje tih momaka da napreduju, da završimo sezonu na prvom mestu. Kako sad stvari stoje, nemoguća misija, ali ćemo da probamo sve što je do nas da ostvarimo sve tri pobjede. Znači, žao mi je pre svega što su ovi momci došli i doveli sebe u situaciju da budu šampioni, što sam, ja sam im rekao i posle utakmice tamo da to za mene i jesu, ali nažalost kad vas neko onako, kad nešto neko otme i kad nešto se ne graniči sa nečim sportskim, onda ste tu nemoćni. Radnički ima mlad tim, većina su još uvek dečaci. Teško ih je vratiti na psihološkom planu posle ovakve nepravde. Nema nikakve reakcije, nema ničega, sve je to super, idemo dalje. Život teče dalje, kako se kaže, i onda vidite da ste onako neka borba Don Kihotovska koja nema nikakvog smisla, niti bilo čega, ispadnete budala u nekim svojim razmišljenjima i onda tako to pustite, verovatno to će da se zaboravi sutra i idemo dalje. Ali, kažem, žao mi je, kažem, pre svega tih momaka koji su zaslužili mnogo, mnogo više u nekim uslovima koji se graniče sa sportom, mi bismo verovatno davno već bili prvaci, ali pošto to nije tako, idemo da odigramo ovo sve maksimalno pošteno, ja sam im to rekao, teško ih je vratiti pre svega psihološki, to je onako borba, jer znate kad uđete u slučajnicu i vidite jedno razočarenje kad se igrač razočara u 20 godina i kad vidi da trenira, a da se to neadekvatno nagrađuje,
a daje sve od sebe, to je onako bolno. Poraz protiv budućnosti najteže pao mladim igračima. Osjećanja su im bila pomešana posle reči trenera. Učinit će sve da do kraja ostvare tri pobede. Bile su pomešane emocije. I zbog takve utakmice što je bilo, smo svi nekako bili izgubljeni, jer da se borimo za nešto godinu dana i da se tako upropasti. A ponovo, kad je šef rekao te reči, mislim da su svima značile. Posle utakmice šef nam je rekao da moramo sve da odigramo do kraja maksimalno, da šta je bilo u Popovcu, to smo već zaboravili i spremamo se sad za Pčinju, koja gostuje. Mi igramo 100%, ćemo igrati svaku utakmicu do kraja. Ostale su tri utakmice do kraja. Mi idemo na... U svaku sledeću utakmicu idemo maksimalno na tri pobede, da uradimo sve što je u našim rukama i da se nadamo da ćemo ipak na kraju sezone završiti prvi. Radimo sve to i zbog sebe, ali naravno i zbog kluba, da održimo taj ugled koji godinama traje u srpskom fudbalu i da vratimo klub gde mu je mesto. Meč u nedelju zbog parnih kartona propustiće Ristov i Aleksa Kostić Milutinović zbog povreda Petrov i Kamenović. Bez obzira na to, Beli najavljuju pobedu. Utakmica Radnički Pčinja igra se na gradskom stadionu u Pirotu u nedelju od 17:30. Meni na kraju ništa drugo ne preostaje nego da vas pozdravim, poželim prijatan vikend, naravno mi ćemo i dane vikenda pratiti sva dešavanja, najavljena dešavanja, imamo posla i imat ćemo posla i kolega Borivoje Petrović koji prati utakmicu, naravno još jednom poziv da prisustvujete, da propratite onaj lep koncert Doma kulture, svih sekcija Doma kulture, bogat program, razlog više da budete tamo ukoliko propustite. Mi ćemo biti tamo da zabeležimo atmosferu. Hvala i, kao što rekoh, prijatan vikend.